Svaki dan ekipa Studija B sa ogromnim entuzijazmom kuca na vrata Beograđana, noseći im paket pomoći u ovim teškim vremenima. Iako skromne ekonomske vrednosti, naš paket simbolizuje dobrotu, solidarnost i podršku za naše verne gledaoce. Danas je Studio B usrećio našu sugrađanku Anku Iverzić iz Koteža, koja je penzionerka i živi sa sinom koji joj je velika pomoć i podrška u ovim kriznim vremenima. Evo, mi smo za vas doneli jedan mali paketić Studija B. Ovdje imate novine, knjige, neke osnovne životne napomene. Od srca zaista zahvaljujem se, nemam reći. Zaista se ljubazni i mislim iskreni i ono što sam, poštujete ono što se čovjek pozove, što se javi, to zaista cijenim i veliko poštujem. Svaka vam čast i hvala vam puno tome. Mnogo vam hvala na ovim lepim rečima. Reci nam, kako ste vi, kako provodite vrijeme s obzirom na izolaciju? Najviše sam u kući. Najviše sam u kući, nađem neku zanimaciju, volim da radim koje šta, tako da mi provodim vrijeme u tome i sad sam se već malo prilagodila. Divno, znači, nađete zanimaciju, kreativni ste. Imam ja uvijek nešto da radim i meni nije dosadno zaista, verujte. Recite mi, da li koristite vrijeme da šetate, s obzirom da su malo mere popustile? Na večer oko 6 sati, 7 i da imam sat vremena, napravim 2-3 kruga i to je to. Kako, što je vam najviše nedostajalo izolacije? Šta ćete prvo raditi kada završite se sa karantinom? Znate što, ja volim sve i svašta da se bavim, ne volim najmanje u kući. Anka kaže da će kad se završi vanredno stanje naći vreme da posveti nekom hobiju, kako bi još kvalitetnije ispunila svoje vreme. Ona kaže da je ova epidemija još jedno iskustvo više za nju. Lepi osjećaj kada imamo priliku nekome da pomognemo. Stoga Studio B nastavlja u tom duhu i narednih dana, pa sve do kraja epidemije. A već sutra smo sa paketom dobrote na nekoj drugoj adresi naših gledalaca i slušalaca.